Ja sam Miloš Rakić iz Šapca, trenutno se nalazim u Dental Cross stomatološkoj klinici. Ja sam očekivao da će to biti mnogo bolnije, da je to mnogo teže, međutim odrađeno je sve profesionalno, bez ikakvih problema. To što su mi rekli prvi dan da će biti najbolnije nije bilo bolno, posle toga stvarno nikakvih problema. Što se tiče estetike zuba, prezadovoljan sam. Ono što sam ja zamislio, nisam znao da objasnim, ali su doktori sami znali šta treba da mi urade i to su uradili i prezadovoljan sam. Smatram da danas ljudi treba lepo da izgledaju i da imaju zdrave zube, a mislim da je bolje i za zdravlje. Prezadovoljan sam i doktori su me čekali sve ovo vreme, pošto sam me uvek kasnije. I ne bih vas menjao. Uvek bih vas preporučio svako. Ni lak, ni mali zahvat, a odrađeno je sve meni bez ikakvog tereta i bez ikakvih bolova, problema. Tako da, trebalo bi svako kod vas to da odrađe.